Moj današnji gost je jedan od najskandaloznijih trenutno likova na javnoj sceni. Njegovo primarno zanimanje je tatu majstor. Nekada je bio uspešni košarkaš, ali je time prestao da se bavi. I danas pravi skandale. Svaki dan je na društvenim mrežama. Kritikovan je, osporavan je, od jednog dela publike je obožavan. Nijednog dela. A ja sam šokiran sada, prvo što mi upada u reč dok kadar nije na njemu. Od njega sam stariji 10 godina i sasvim je okej da spadam u onu generaciju, što bi rekli, bumera. Ali moj današnji gost je Dragomir Despić i to vam ništa ne znači, ali Desingerica vam sigurno znači. Znači, ba i Dragomir Despić. Pa i znaju me isto koliko i ovako me znaju. Prvo, dobar dan. Dobar dan. Jel' tako? Ali već smo se ispozdravljali. Gde smo se ispozdravljali? A tamo, ba. To publika nije videla, a ovde mora da vlada zaista neki red. Sada nisam ni ciničan, ni ironičan. Dovoljno sam se šokirao što si došao u japankama, u kratkim pantalonama, na televiziju. Sad jedino ako treba da brojim tetovaže i da gledam šta je to tu, ali zašto tako? Ali stvarno sam ozbiljan. Da, pa da, molim. Kažem, zašto tako? Pa šta, zašto tako, ba, nisam kapirao, dolazim u vesti neke, ba. Pa nisu ovo vesti, ovo je jedan info studio. Sedi kao da je, ono, ne mogu ja to. Pa ne, nego sve, ono, kao kod opre, ba, da smo. Kod opre? Ovo, pa to je ozbiljan kompliment, hvala ti. Pa ti kažem, pa tako sediš kao fuzon. Ništa, moraš nastaviti sa kolegom. Šta misliš? Nastavite sa kolegom, vidiš ba. Jel bi ti završio kod opre u nekom paralelnom univerzumu ili u nekom svetu drugom? Ne znam, iskreno ti kaže, ja nisam gledao ni jednu njenu emisiju, znam ko je ono i znam da nešto, da ima nešto ovako isto, taj gas. Jaure, ima velike ispovedne intervjue, da, sa... Da, znam da ima, da je nešto bitna, ono, brda, ali ne znam što, zašto, iskreno. Mislim, znam da drži emisije te i to, kao tipa magazinin. Pa nije baš magazinina, ali... Šalim se, ali tako nešto, znam da je ono kao nešto bitno, vrate, to. Tako da... Je li okej ova najava koju sam ja rekao pre nego što se kaže? Da, da, baš je brda profesionalna i svaka čast, ba. Brza i profesionalna? Ne, brda profesionalna. A, brda profesionalna. Dosta profesionalna, svaka čast. Baš sam ponosan što sam deo ovakve najave i ovakve misle. Pa i treba da budeš, da ti kažem. Jesam, ba, jesam. Ti si nasmejan i misliš da sam ja, ali treba da budeš. Ja imam još i temperaturu, ba, to nisi rekao, ja sam bolestan. Pa to ne želim da kažem zbog toga što se stvarno plašim šta će meni da se desi kada izađeš. Neće, ba, ja sam tako stalno nešto povređen. Ti si stalno povređen, je li tako? Što me gleda križom kao. Jesi zbog povrede prestao da se baviš košarkom? Da. Znam da si bio dobar, da si bio perspektivan, da si bio sportista. Ja se što radim da budem najbolji, bio sam najbolji. Samo što se povredio, sam se povredio koleno, ligamente, tako to. I onda malo, tako dok sam bio povređen, sam više se družio s nekim ljudima tu sa ulice i tako to. I eto, i to uzme maha onako u principu. I onda i kad ozdraviš, vuku te neke druge stvari na koje si navikao trenutno i koje su ono... malo, onako, malo te više radi. To je tako fabrički, genetski, otko znam. I onda je ta ulica uzela maha, kažeš, i šta onda? Pa ništa, onda sam tako pravio sranja neka gluposti. Kakva? Pa, bio sam tako, jesam više, pre sam taj sport me manje onda zanimao, zanimale sam neke druge stvari, pare i tako. Mislim, normalno, pogotovo kad si u nekim godinama, 18, 19, 20 godina, znaš, to hoćeš i dobar auto, hoćeš i tako da je ovaj... Izvini, mogu da pitam koji klub košarkaški? Pa bio sam Partizan u Zvezdi Hemofarmu i bio sam i u Zemunu, ali generalno Partizan, Zvezda i Hemofarm. Zadnjim je bio, iz Hemofarma sam išao u Partizan i u Partizanu u principu sam se povredio, ono. A mogu da pitam iz kog si dela grada, iz kog si kraja, što se kaže? Da, iz bloka, iz bloka. Iz bloka. Da, iz bloka sam mjesta. Dobro, i kažeš onda lova, hoćeš kola, hoćeš... Pa, hoćeš kola, hoćeš ceo gas, ba, hoćeš tako... Mislim, imao sam uvijek tako i lepe devojke i sve to, ali hoću ceo gas taj, ali hoću, ba, taj gas dok imam 20 godina ili 19 godina, 18,
a ne s 40. Volim za 40 godina se gasi, nam vozim neki ono brzo auto i tako. Dođe i u 40, drugi gasovi dođu u 40 i kriza srednjih godina. Ali vidi, kažeš, uvek sam hteo da imam dobre devojke, lepe, zgodne, pretpostavljam da na to misliš, a oženio si se sa 19 godina. Pa kad si stigao da imaš i devojke? Nisam se ja oficijalno oženio s 19 godina. Oženio se kad je bila korona kao papirološki, ba i to. I zato što je Nevena bila trudna tad, ali generalno od, šta, 19. 20. jer tako. Nikako me gleda. Pa i ona se zove Neven. Pa da, ali nema kovrđavu kosu, ima ovu, kako se... Ima kovrđavu, nego joj ispravljaju sa fenom i sa četkom. Eto ti. Da. I kažeš, Nevena bila trudna tokom korone. Ne, nisam se, da, pa sam se tad, ono, tipa papirološki, ali generalno, šta, isto kao u braku, ono, 19. godine živimo zajedno i sve, tako, ono. Mhm. Dobro. Ajde da presečemo ovaj razgovor. Kada sam u školi, znaš? Vidi, jesi slažeš da presečemo ovaj razgovor, da vidimo jedan dolazak tvoj na muzički festival sa tvojim partnerom Pljukicom, je li on tebi partner u tim muzičkim vodama? Da, kolega, kolega. Kolega? Pa da vidimo jedan kratak prilog kako su moje kolege i ja, kako smo videli taj vaš nastup. Jel može? A s Music Weeka, je li? Da, da. Ajde, može, može. Ajde. Uđi, uđi, nemoj da se izuvaš. Možda je ovo po bontonu, ali svakako je na pogrešnom mestu. Osim ako dotični gospodin nema neki fetiš ka stopalima. Ako ste mislili da se brkovi nose samo iznad gornje usne, grdno se varate. Mi smo videli i snimili brkove koji se nose i na čelu. Da, da, da. Ali dobro, nije dugačko nešto? Pa, samo smo basi. Sad će da ide nešto tere. Koliko bi ti, čekaj, pa. Znaš kako, kakva zvezda, takav i prilog. Od veličine zvezde, pa čekaj, od veličine zvezde zavisi prilog. Pa čovek nastupa, pevaš samo 3 godine. Mislim, to što radiš, radiš 3 godine. Pa aktuelan si 3 godine. Poslednje 3 godine. Priča čovek, liča, ja se bavim time godinu dana. Kažu na internetu 3 godine da si krenuo... Pa kaže Wikipedija da je bubuljica tumor. Ne, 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 kažu da su društvene mreže i sve to da je krenulo pre 3 godine u nekom... A misliš kao društvene? Pa naravno sve to... Šta, ba, tad sam tetovirao, ono ima Instagram i to, ali što se tiče muzike, kao muzike... Čekaj, čekaj, ti si iz TikToka, ali tako i sa društvenih mreža, ušao u svet muzike, počeo da snimaš ovu neku popularnu muziku. Ne, nisam ja bio... Ti si bio tatu majstor. Da. I sad si, jel tako, ili dalje to radiš? Ne, ne, ne radim, pa ne, nije fizički realno da to... Mislim, nije realno, ni vremenski, ni fizički, ni od svega ovoga što se dešava, nije realno da mogu da to radim. Mislim, nije realno da sedim tako i kao, i ovako ne mogu, ono, imam tako po ulici, ono, sam prso sa veći, pa majke, ne možda odeš po giros, brate, ono. Da. Od ljudi koji te, jel tako? Da, pa jezivo sam u Crnoj Gori. Znaš šta, jednom sam bio sam, posle toga moraš da imaš tu da su ti ljudi oko tebe malo i to. Vidiš kako sam ja tebe definisao, desingerica, novi muzički žanr ili sunovrat muzike. Ovo ne mislim samo ja, ovo misle mnogi. Ja, recimo, imam veliki problem danas. Ja, kad mi neko dođe ovdje, ako se bavi muzikom, ja obično pustim to što oni izvodi. Da li si ti svestan... Koji problem? Samo mi reci, gledaj. Da li si ti svestan da ja to ne smem da pustim na televiziju tek tako? Zbog, što misliš da neko drugi radi nešto kao... Nešto kao što nije kontraverznije od mene. Ne radi boja, nego ja imam možda takav stav generalno u životu i tako živim, stvarno živim taj lifestyle neki i onda ljudi to kao wow. Inače, ba... Ali koji je to lifestyle? Gledati sve ove izvođače, da ih ne pominjem što uzmu, pa pričaju o tome, da, znaš, ono, da pričamo o moralnosti nekoj, to je glupa priča, ja, znaš, nekoj... Znaš, dosta od njih su možda drogirani 24 časa, ja nisam, pa pričaju o nekoj moralnosti. Čekaj, ali kažeš lifestyle. Mislim, glupa priča, totalno smeša. Kažeš da ne pričamo o nekim zvezdama koje su ono koje se kao jebote, znaš, on je, a ba, pogledaj šta radi lik, ba, ja sam ono... Ja jeste šijem čarapom i patikama i to, ali... O tome ćemo kasnije. To je stvarno fenomen i to me jako zanima. Da, nisam polupan 24 časa da idem, da sam na nekim antidepresivima, drogama i ostalim sranjima, ba, ja ti ono, razumeš? Za razliku od tih sto drugih svih što pričaju i morališu, brate, nešto, iskreno. Dragomire. 24 časa, ba, se peglaju ono i... Dragomire, kažeš, ja živim taj lifestyle.
Šta to znači? Je li to znači da ideš po ulici, pokazuješ srednji prst, dižeš noge na svakom? Što misliš da je meni to problem? Pa ne, ne kažem da je problem, nego te pitam da li to radiš. Radim, sve ne radim. Radiš? Pa radim. Šta, odeš na trafiku i pokažeš ženi čarapu i... Ona kad kaže, ja, krene da mi vrišti, to ja se slika, ja pokažem ovako. Aha, i to je kao sad neka fora. Pa nije fora, baje, to sam ja, to ja to tako radim, baje, neko uzme i stane... Stane ovako, brate, razumeš što si stavala ovako? Ali mene zanima suština tog srednjeg prsta. Šta? Zašto je to tvoj... Razumeš, baje. A kao jak sam. Pa to ti je... Uspešan sam. Ne, to ti je deo moje ličnosti i mog performansa i moje cele te figure koje sam ja stvorio u tom muzičkom svetu. To je to, to je baje tako. Jer ne vidim baš da je to nešto loše što ja radim, iskreno. Ne bi... Bili puni nastup i ostalo. Mi nemamo ovo leto ni jedan kiks. Znači, nijedan nastup nemamo ni da je polovično bio pun. A mnoge dobre i ozbiljne zvezde imaju. Čak što više su radili i za besplatne ulaze i sranja, brate. Nama su negde uslovi bili za 100, ono je običan 100, 260 euro plus karta. Razumeš? Tako da, iskreno ne vidim baš da je to nešto loše što je ranije. Jel tvoja, pa ne mora da znači ni da je dobro sa druge strane, ako pričamo fenomenološki i estradno. Tebe slušaju deca uglavnom, je li tako? I mladi ljudi. Ne, ja ne pravim dečiju muziku. Ja ne znam ko to kaže. Može da me sluša kogod hoće. Ja ne mogu tebi zabraniti da me slušaš ni sa 60 godina, ni sa 3 godine. Niti ja mogu da zabranim nekim roditeljima koji mene taguju i kačuju, koje puštaju deci. Ja sam ti rekao na početku, ja sam boomer, ti mene moraš da nateraš da ja tebe slušam, da mi zabranim. Naš koliko mi dođe klipova u inbox gde roditelji puštaju svoje deci koje su mala, brate, kao haha i to, ceo gas. Znači, ja to što radim, radim zato što volim prvenstveno, znači što volim, što me gasira na majmu, na ono da radim. Iskreno, jer ta muzika koju mi pravimo, to ne možeš, Bajo, da ti kad to pustiš, ti, veruj mi, upadaš u ono... S obzirom kao neko se i bavi tom rap muzikom dosta dugo, teo sam da te pitam, znači, to nije bio plan, to se samo desilo i video si u tome da... Šta? Pa, konkretno, bavljanje tim pravcem, kako se već... Nema to pravac. Ne znam, ja hoću da ga pitam, koji je to pravac, da. Koji je to pravac? Pa ne, pravac koji ja čujem u svojoj lobanji i u glavi, i za ono koji mene radi. Znači, ako ja pustim nešto moje i da mene radi nešto moje, šta treba da me smara? Inače, ja pustiš 3 puta, ono već ne mogu da slušam svoj glas. A šta te radi da nije tvoje? Zanima me... Sve, volim ja muziku, sve. Znači, možeš da mi od najgorih seljaka do metala, do klasike, do šta hoćeš, pa šta god, od krajiške muzike pa do ono čega god hoćeš. Znači, uče sam slušao dečije pesme, baje, išao kući i slušam dečije pesme. I volim i to. Razumeš, generalno volim muziku i to kad valja, što ne bih volao. A kako bi definisao svoj muzički žanr? Šta je to što Desingerica izvodi? Pa gas. Gas i to ono... Gas. Brda ja gas, baje. Da, baje ja gas. Zašto je svaka... Zašto svaka... Realno ja gas, znaš šta je fora? Ti, ali to, jebi ga, ja to nesvesno, ono, kad pravim tu muziku i pravim te pesme, ja nesvesno, znaš, radim to što mene gasira i ja se ono ubacim u taj mod da vidim ono kad bi vozio kola, na što bi se gasirao. I tako pravim tu muziku. I onda kreneš da slušaš tako neke druge pesme koje su, lupam, pred nastup, ono, puštaju drugi izvođače. I dobre su pesme i full pesme i kvalitetne i pevaju ti se i sve, ali ti kad pustiš tu našu muziku, to te tera na ludilo. Ljudi ne znaju šta rade. Znaš, krenu ono, ta muzika, brate, kad krene, ono, t-t-t-re, t-t-t-re. To je mešavina. Druže, to ljudi su ono u deliriju mu bavaju. To sam ja uspio da čujem, ako se ne varam. Znači, to je neka mešavina drila, kao... Svega, ne znam, to ti je mešavina nečega što ja pustim i meni tako dolazi u glavu. I nekih hepo momenta i svega i svačega. Da, svega, ono, bukvalno mešavina brda toga neplaniranog, samo... Tvoje neke vizije i fleše. To sam mislio kad sam te pitao, znači neplanirano se desi. Da, lupam, legnem da spavam, brate, i samo to dolazi ti, đavoli, t-t-t-t-t-t. Znam da ja ustajem i to, znaš, kao... A šta je pištać? Kerili životinje, ba. Znaš, tako da, ono, ne znam, ta muzika... Evo ti sad, na primer, ne znam, na nastupu sad u Budvi, kad je bilo, to je bilo i novinama i sve. I ja sad, ono, kreće taj tuckavac i ja sad stavljam, ono, nogu dečkom na glavu i kreće, ono, t-t-t-r, naše, ja to imaš kontakt očima, ceo gaz, brate, ceo pravi, naš, ono, pravi gaz i pravi performans, ono,
Jer imaš ti... kontakt s očima, s momkom iz publike, kom nogu stavljaš na glavu. I dešava se ovo. I sad... Čekaj, ja moram malo da se pomerim. I dešava se ovo znaš ono, dečko ne drogira se, nije bio sad otkud nešto pijen to... A sad ću ti kažem, baš kako znam. Znaš, ono, normalan dečko i to... I sad ti u tom trenutku, ta publika je cela luda, brate, znaš. Ali nije luda sad ti sad, Bajo, da dođeš i to što gledaš, to moraš uživo da doživiš taj, to sve, taj ceo gaz, da vidiš koliko se ja gasiram na to i onda se ti gasiraš još više. I sad stavi ono, kao ludilo, razumeš, ludilo mozga, brate. Znaš, ja ono, zoveš u kazne, razumeš, ceo gaz. I sad, završava se nastup, sve to ludilo. I ja sutra jedem Bajo pasulj, ono na stanici tamo, pošto samo tu ima ono pasulj da mogu da jedem, a hoću jedan pasulj. Evo, tražio si i od nas pasulj, mi smo ti nabavili pasulj, evo, može da uzim sada. I ja, brate... Možemo, da, donesite gostu pasulj, jer je jutro spisao u poruci da nije dobro, ali evo pasulj. Može, a to je prebranac. Evo, voliš prebranac? Pasulj, volim. Može. Samo nema mesa, Bajo, uštekali su se za mesa. Pa nema mesa danas. A jebi ga, Bajo, ono, kakva te I ja, brate, na stanici jedem pasulj, Bajo, i taj uzme i dođe kao, brate, jurio sam te po celoj budvi, molim te da vidimo kako klip, kao neće pustiti kući. Kaže, ja se ne drogiram. Naš normalan dečko, stvarno normalan, ono, naš šta je imao sam za to. Ali ima fetiš kad šopalim. Ne, kaže on, ja ne drogiram se ništa, evo, celo moje društvo znam i moji ćale i svi. Ali ja kad čujem tu muziku i tebe kad gledam, ja ne znam šta radim. Da, ja ne znam šta radim, ja to, ja, razumeš? I on ide kući, Bajo, on je otišao kući srećan, brate, razumeš? Srećan. Ja kad ih ono kao, što lupaš ovo, pa, Bajo, što ti braniš, neko bude srećan? Znači, kaže mi, sad smo bili u Herceg Novom preključe i sad otišli posle toga 2-3 sata, ono kad se predstavio to posle ovog drugara da kupi picu, kaže, i sad videla me ova što prodaje picu i kao u fazonu dolazi lik i bukvalno srećan ko malo dete, ja kažem šta je, pošto je ta pizzerija odmah pored diskoteki, šta je bilo, izlupo me patikom u glavu, joj, kaže, to je sreća neviđena, ide kući, ono, samo što ne plače od sreće, razumeš ba? I što ti braniš nekome liče da bude srećan, jer razumeš? To je nekome sreća, brate, nemoš ti je pričaš nekome šta je sreća, brate, razumeš? Možda tebi sreća, tu sediš tu... Jasno, ne, razumijem iz tvoje perspektive, pogotovo je ovo što si... Iz moje, iz svačije, brate. Pa nije, ovo je tvoja perspektiva zbog toga što ti njih lupaš patikom po glavi i daješ im da mirišu tvoje čarape. Pritom, izvinjavam se, pritom, da li oni tebe lupaju po glavi patikom? To je nedozvoljeno, ti si kao neki... Što ko kaže, bar? Ne, pitam, bre. Ko kaže, nego ja sam, ono, izvođač na bini, tu havarišan. Aha, i onda ne mogu... Su hipnotisani sa mnom, ne ja njima. Mislim, Doro, jesam ja, mene radi ceo gas, ali ti ljudi, ono, kad te gledaju, znaš, ti prenosiš tu energiju, ceo taj gas, brate. Ja sad da se šetam i tu, da izvodim svoje pesme, ono, kao dosta drugih izvođača, nije to, ne bi to bilo onda to što ja ne mogu to. Evo, kad su mi pukla pluća, ja kao smirit ću se, kao, znaš, mora povučem ručnu, znaš, ono, loše mi je. I Bajo, ne mogu, kad izađem i čujem te zvukove, ja ne mogu da budem, ono, razumeš, moram, Bajo, makar padao, tri puta padam ovako, dole, led. I tako bolestan ideš po nastupima, ideš to, i sve izdržiš. Bio sam jedan, znači, otkazali smo nastupe i bio sam jedan dan u Vikindici i, ono, ne mogu, Bajo, sedi miran, razumeš, brate. Dobro. Znači, to, ono, makar izginuo, brate, makar pao dole, Bajo, to je ono. Hajde da ti malo pojedeš tog pasulja, ne bi li ti bilo bolje, a da mi vidimo jedan VTR koji je podigao veliku prašinu. I da naši gledalci shvate, oni koji te danas vide prvi put, o čemu mi to pričamo. Da se završi, znaš da je... tu smo. Znači, ovo je tipična scena na tvom nastupu. Ti si go, mislim, nemaš majicu, bo si... Ovo je dnevna žurka ovde, a to je, ono... Ma ti ne. A to je, Bajo, i ono, pivo iz usta i ceo gas. To ti je dnevna žurka. Uzimaju iz svojih usta pivo. Ma svašta rade, Bajo. Svašta. Baš svašta rade, ono... Ja ne mogu, ja tebe pažljivo...
ja sad ljudi koji su bili... Ja tebe pažljivo slušam. I ja sam stvarno gledao sve to. A moraš da doživiš to. To ti ne možeš. Taj je bio snimak nikakav da ti, da ti pokaže to. Znači, dolaze ljudi koji su došli da vide to, koji možda ne prate moj rad i to, i onda tad krenu da ga prate i ono kao, brat. To uživo te kad vidiš i doživiš i kad ja tu energiju prenesem te naše muzike kako, kako je ja radim, tek onda dođeš u situaciju ono da ti skapiraš šta je to, brate, razumeš? Nemoš pa ti sad da kapiraš. Ja jako teško kapiram nešto što mene ne radi. Ja sa tebe pažljivo slušam i ja razumem da tebe tvoja muzika radi. Ja hoću ne mene, da te... radi dobro. Jebote, cijelo... Ali stvarno te molim. Ono. Ne postoji jedan dan, znači celog leta, jedan dan ne postoji našeg nastupa da je bilo polu prazno. Znači, bilo sve prepuno. Vidimo, to nije problem. Znači, nijemo ni jedan kiks, znači ne može Bajo da mislim, možda kaže ko šta hoće, ne možeš ti da osporiš Bajo da uspeh, ta, razumeš ono, kako da osporiš? Ma ne da kaže da nešto ne valja, a puni su klubu, puni ispadaju ljudi, Bajo, kunem ti se, zatvaraju se, ono, vrate ispadaju i sad ti da kažeš, šta ti da kažeš, Bajo, šta da kažeš? Razumeš, pa evo, ja, dođem, ja recimo mogu da te pitam da li se ti slažeš da smo mi došli u tu situaciju da što luđe, to bolje, što bizarnije, ne, to... Ne, ne slažem se, zato što... Kako? Pa šta toga nije bilo i 10-20 godina unazad? Bilo pa nije bilo, izvini, ne, molim bilo te je, ba, da izvođači... Bilo je gorih stvari, brate. Šta je gore od toga da ti publici svojoj daješ svoje noge, da oni ližu, mirišu, daješ im čarape i udaraš ih glavo, udaraš ih patikom u glavu, pritom to kažu krsti me patikom. Pa mislim, znaš, ono kao malo je... možemo da pričamo stvarno ja i da se šalimo, realan, ali ozbiljno kao, znaš... Ja sam brda realan, znači, ne možeš da kažeš da nije i pre 10 i 20 godina. Pa bilo mogu. Je i gori stvari. Šta je fora? Šta je gore? Na šta je jedino fora? Što možda te ličnosti koje to rade, radili su ljudi svašta, bavi i na silu i to. E, možda je razlika što neko to radi na silu, a razlika u meni je što ti kad mene pogledaš i moje lice, vidiš da ja to radim iz ljubavi, ba. I da radim to zato što ja to osjećam. Ne zato što sam ja rekao sebi, e, sad ću skinuti patiku i to ću. Ba, ja to osjećam, to moraš da... Koliko puta sam, evo, zna i moj DJ i ljudi koji rade sa mnom... Pa to je onda problematično. Kažem, e, neću sad ni da cepam majicu, ni da skinem patiku, ni ništa. I dođe i ja drhti, ja moram. Žabe. Meni dođu, zabrane mi sad dole kao u fazonu, ne smeš više, znaš, kao, imaš kontakt tako s ljudima, to. Mm-hmm. I to kad dođe, ja kažem, okej, okay, da, moram. Ma ne razumeš, jer moraš. Kapiraš, moram, Bajo, moram, drhtim, razumeš, moram, to ti, razumeš? Jesi ja ne pričao znam da sa nekim, a vidi, ti si vrlo strastan, ja tebe sada pratim i sve, to je sve meni to jasno. E, a zato je jesi razlika... Jesi ti pričao sa nekim stručnim licem bez uvrede, šta je to što tebe tera da ti svoju publiku udaraš patikom koju u glavu? Koju ja potrebu imam da pričam, Bajo, sa stručnim licem kad mene to radi, ja sam srećan. Zbog čega, šta da mi neko ugasi, Bajo, sreću nekim tabletama i sranjima? Ja sam srećan, liče, to što radim. I ja, meni je super, Bajo. I što bi ja pričao sa bilo kojim stručnim licem kad mi je super? Ali utičeš loše. Jer tebi loše. Kad je super, Bajo, ideš kod stručnog lica da pričaš, ne ideš, Bajo. Pa, ako kad ideš je... na more i lepo ti na plaži, ja moram da zovem stručno lice, Bajo, lepo mi na plaži, kao, čim pa, je lepo, kada bi Bajo, mi na plaži da... bilo lepo tako što bi polivo ljude oko sebe, gaz, hladnom vodom, sigurno bi se obratio... Šta? Ako bi bio, recimo, na plaži i uživao i činilo me srećnim da ljude polivam hladnom vodom oko sebe, verovatno bi potražio pomoć stručnog lica da mi kaže zašto ja imam potrebu da polivam ljude oko sebe. Evo sad reci, sad, evo ti polivaš Bajo hladnom vodom ljude oko sebe i ti ljudi dođu... I mene to čini srećnim. I ti činite srećnim, a zamisli ljude čini još srećnim Bajo. Aha. I ti zoveš sad neko stručno lice i kažeš, e, stručno lice, ja imam problem što sam ja srećan, a ljudi su još srećniji. Jer možete nekako da userete to sve, brate, da niko ne bude srećan. I možete to da uradite. E sad, što to ne uradite, Bajo? Što ne userete sve ljude da svi budu nesrećni? Šta ćemo sa tim momentom da ti loše utičeš na omladinu? Razumeš, Bajo, ne dođu ljudi, a? Šta ćemo sa tim momentom zbog... da ti... Pa zbog toga što... Što se drogiram, ne drogiram se. Molim? Ma nije dalje. To, nije poenta... Što pravim da pare? Ne, što sam uspešan, vidi. Što imam ženu, dete... Što vozim dobar auto, što ga živim ko Bog, brate. Što misliš da ja loše? Što misliš da ja nisam primer? Ja bih veoma voleo, brate, da moje dete bude sutra uspešno, koliko sam ja uspešan, i da pravi stvari koje ja pravim. Da li, ne konkretno ovo, ali bilo šta drugo, da si uspešan, brate, i da si srećan, da imaš zdravu porodicu, zdravu familiju, dobar auto, vikendicu, stan,
sve što ti treba da ne gledam šta koliko košta, što misliš da je to nešto loše, da neko bude uspešan koliko ja? Zato što će sledeći koji bude poželao da bude uspešan, a koji bude gledao tebe, morati da ode korak dalje. A šta ćemo da mirišemo i čime će da nas gađaju izvođači posle patika, čarapa i nogu? Dobro, gledaj sad ovo. Pogledaj, gde je kamera? Molim te. Gleo, jel se osjećaš ugroženo? Molim? Jel se osjećaš ugroženo? Osjećam se jako neprijatno. Pa to ti kažem, Liče, pa nisi zvao obezbeđenje, Bajo. Pa što se osjećaš ugroženo, niko ne izvadi u pištolj, prijatelju. A zamisli čarapu, vrate, čarapu, ono. Jer kapirate vi šta pričate, ljudi? Ja kapiram. Ovo je otišlo sve, Bajo, ne zbog mene, što je najjače. Znaš ti kako ja posmatram celu situaciju i sve ove ljude, Bajo? Znači, ono, veruj mi, kako posmatram mene, ja 300 puta gore. Znači, brate, da ste vi ludi, bre, Liče, alo, ja lupam ljude, čarapam u glavu i to ono kao, pričaju ljudi, znaš, kao, zavisi to, ljudi, bre, idu na nastup, ovi pevači, ovi pušači, idu, brate, na nastup drogirani, pijani, prave 100 miliona sranja i dođu, Bajo, morališu, onda kao, nešto, ove pevačice, Bajo, vidi, sad sam gledao svaki jebeni intervju, brate, uzmu kao u fazonu, šta misliš o meni? Svakog izvođača i sve pitaju šta misli o Desingirici, što ja to radim. Ano, znaš, sad, ja znam mnogo toga, brate, i što se tiče i političke ove strane, što je bilo, znam i za njega, i za pevačice, te što pričaju to. Šta znaš za njega, recimo? I opet nisam, a ja nisam, znaš, ja se... Za njega, šta znaš za gospodina Stanivukovića koji je zabranio tvoj nastup? Ne, znam brda stvari o svakome, znači ja nisam mali, imam dobri kontakte i sve to stoji. Ali ja nisam neko ko će da zloupotrebljava svoj položaj i svoj nalog i svoje ovo da kažem, na primjer, e, nemoj da glasaš za nekog, nemoj da slušaš nekog. Brate, glasi za koga god ti smatraš da treba, slušaj koga god ti smatraš da treba. Što, ko si ti, Bajo, da ti braniš nekome da bude srećan, Bajo? Ko si ti da ti kažeš, Bajo, da li nešto valja i ne valja? Možda, evo, možda meni neke pesme, eto, one mlake pesme, što, evo, ja sad uzmem, brate, ja sam gradonačelnik, brate, Beograda, ja kažem, od danas se ne slušaju, ne znam, te i te pesme, zato što ćete postati cave. Ne sme da bude niko cavo u ovom gradu, i sad ja branim, Bajo, da se slušaju ove mekane pesme ljubavne, jer će postati, ono, cavice male, znači, ovaj grad mora da bude, razumeš, ono, sve muda do poda, evo sad sve ove izvođače što pevaju, čim kažeš ljubav, gde ćeš biti s ljubavju? Ne sme niko bude cava u ovom gradu. I sad ti zamisli, ja uzmem, postavljam, ili ja uzmem, postavljam da li neko treba bude ovog ili onog seksualnog predeljenja, pa sme da uđe u grad. Zamisli to. E, pa brate, ti, znaš, ono, ti vidi, ti voliš to i to, ne možeš ti takav, brate, razumeš, ono, ti voliš žensko, brate, ne mora voliš muško, na primjer, pa mora, ili obrnuto, razumeš? Dobro, ti malo menjaš tese sada, ti pokušavaš da budeš sugestivan. To je tako. Ti si vrlo šarmantan i pokušavaš da budeš sugestivan, ali u neke stvari meni si sugestivan, znači, meni je zabranjeno, vidi ovo sad, Bajo. Tebi je zabranjeno? Ne, evo, sad ću ti kažem, nije zabranjeno. Da. Ne, evo, hoćemo realno da pričamo. Jer ima papir za to neki? Nema. Jer ima oficijalno donešena odluka? Nema. Znači, imaš samo... Reč gradonačelnika, pa šta ćeš reći? Reč što zloupotrebljavaš svoj položaj radi svog nekog osjećaja i mišljenja i drugim ljudima kažeš da nešto ne smeju. Jer ja sad odem u neki lokal da nastupam, nemaš papir da ja ne smem da nastupam, jer razumeš? Ali imaš problem to što ti je neko rekao i skrenuo indirektno pažnju da ćeš pokušiti možda da li će ti poslati neko da ti zatvori lokal, da će ovo... Znači, ti, brate, ti trguješ svojim uticajem, brate, ti svoj uticaj zloupotrebljaš svoj položaj. Ti si prvo gradonačelnik, znači ti si jedna osoba koja, znači jedna osoba je izabrana koja stoji iza svih tih ljudi. Mišljenja svih ljudi, ne svog mišljenja, nego mišljenja svih ljudi. Znači ti si jedan predstavnik svih tih ljudi, a svi ti ljudi ne misle tako, Bajo. Znači, prva stvar što ja nisam imao loše mišljenje o tom čoveku, niti o nekim, izlazili su meni neke klipove i to, znaš koliko je meni ljudi došlo i reklo... Brate, ja sam tog lika gotivio, sad ga ne gotivim kao zato što je ovo uradio. Evo, kunem ti se da, ono, znaš, ja nemam ništa protiv njega. Ali, brate, ko si ti da ti kažeš nekome, nemoj da ideš tamo da te lik lupi čarapom i da ideš srećan kući. Jer ide da plače neko kući, ne ide, ba, ide srećan.
Ko si ti jedna, ko si ti da ti kažeš nekome da ne sme bude srećan, brate? Da ti kažeš nekome, e, nije to dobro za tebe, to tebe ne radi. Nije ti lepo. A znaš šta sam samo hteo da te pitam? Sve stoji, sve mi jasno razumem šta hoćeš da kažeš. Hteo sam da te pitam o onom momentu kao tebe kao muzičara i tvoj kolegu. Onaj moment, ja razumem da su ljudi srećni kad dođu i sve to. A da li pomislite na onaj drugi moment? Ne kažem ja da postoji. Ajde, ajde. Ali da li pomislite na onaj drugi moment? Da li u toj grupi postoje neka deca ili ljudi koji će možda pogrešno da shvate u slučaju, lup, znači, slučaju da pogrešno shvate, naravno, šta se onda dešava? Ako krene, na primjer, negativno da utiče, pričam ono hipotetički, dobro, ne želim ništa da pričam, da insinuiram i ovo i ono. Šta se onda u toj situaciji dešava sa tobom kao sa izvođačem? Okay. Da ništa, tako postoji stvar, ništa ne želim da... Ja prvo radim muziku bajo za odrasle osobe, ne radim za decu. Deca da li su u klubu, to nije moj problem, bajo to je problem kluba, ako ćemo okay, tako. Okay. Treća stvar, liče, jer ako si ti roditelj imaš dete, vaspitaj to dete kako ti misliš da treba. Uh-huh. Ako misliš da treba da vaspitavaš dete preko moje muzike i preko mene, to je roditeljska odluka. Ko si ti da kažeš roditelju bajo da ne vaspitava tako dete? Jer ti razumeš, to je tvoje mišljenje. Idi puštaj mu onda Branka Kockicu. Ja te pitam. Dobro, ne, postoji nešto kapiraš, što se zove, u ovom svetu postoji nešto sad treba javni drugi moral. Vidi. Da, ali sad, ko je rekao šta je javni moral? Čekaj, ali postoji nešto... Postoji nešto što se zove i javni moral i pravila lepog ponašanja u javnosti. Ja se slažem sa tobom da tebi niko ne može da zabrani nastup u nekom klubu, u nekom zatvorenom prostoru. Naravno. Ali smatram da je reč svakog gradonačelnika na ovom svetu, ne samo Draška Stanivuković ili nekog drugog gradonačelnika, dovoljno jaka da kaže ovo se neće izvoditi javno. Ali ko znaš, si ti liče? Pa gradonačelnik liče. Ti ne razumeš, Bajo. Ti kao gradonačelnik stojiš iza cele te Banja Luke. Mi u Banja Luci smo snimali dve pesme. Ja u Banja Luku kad odem, brate, nikome nije pljuno. Znači, to je pun trg ljudi, ne mogu da prođem, razumeš? Koji me vole. Jesi ti stavio neko glasanje ti ljudi da kažu, e, mi nećemo. Jesu se ljudi pobunili, izašli na ulice i da kažu, mi nećemo. Brate, on sljedeći dan drži neki govor, 15 ljudi na parkingu, prijatelju. Znaš ti koliko ljudi bude na mom nastupu, brate moj? Ali jesi nije to... Ne možeš nema, tako nema, da... Pa kako ne mogu, brate moj, jesi ti pitao ljude da li ljudi žele to ili ne žele? Nisi, jer razumeš? Znači ti si ko jedinka uzo, tako misliš da treba... Da treba, da, zbog toga što a si ko ti... Ko si ti ko zbog jedinka? Zbog toga što da ti izazivaš skandale, izazivaš probleme na društvenim mrežama, ljudi imaju o tebi oprečna mišljenja. Izlaze o tebi raznorazni klipovi, vidi, ti skoro izjavljuješ kako ne nosiš dokumenta. Imamo klip... To je moje lično opredeljenje, Baju, pa da, ali ja kako onda možeš da nas ubediš da prolaziš granicu bez dokumenta? I, ali gledaj sad ovo. Jel to ima smisla? Jer realno da pređeš granicu bez dokumenta? Ali najozbiljnije ti pitan, zbog toga što negde... Prešao sam ja s dokumentima, imam pasoš jebote. Mm-hmm. Pa idem kad idem normalno, pa nisam ptica jebote. Tad si izjavio da nemaš dokumenta. Ne, pričam da ne nosim ovako da ih ne bi izgubio u saobraćaju. To ne nosim jebote, neću da izgubim dokumenta, gubim ih 500 puta. Pa što ako te neko zaustavi? Pa ništa, platit ću kaznu. Plaćaš kaznu da ne bi izgubio dokumenta. Pa, ja ne držim, brate moje, ja ne radim muziku koja nekog vaspitava ili ne vaspitava. Ja ne držim neki obrazovni program, brate, razumeš ono... Ja izvinjavam se, znaš... imamo specijalnu zdravo, gošću, ja sam koleginicu, morala. Dejanu Kljajić, koja i želela da uđe u studiju, hvala, vjerojatno da ti postavi neko pitanje, ona iz političke rubrike. Dejana, drago, poštovanje, mislim poštovanje. Ja sam morala da uđem zato što je meni skandalozno ovo što slušam i što možemo na ti, nadam se, naravno, se ne vidiš. Naravno, prvo mi je skandalozno ovo što ovdje piše. Ti govoriš da ne može niko da kaže roditeljima kako da vaspitavaju decu. Ja mislim da ti kao osoba koja ima i ćerkicu i dete ne bi voleo da neko tuče čarapom tvoje dete. Što misliš da je tvoj stav, na primjer, ispravniji nego moj? To je tvoj stav. Moj stav. Ti radiš šta ti misliš da treba. Dobro, ja radim šta ja mislim da treba. A ti misliš da je u redu da se pojave deca na... Čekaj, što nisi nekog odraslog udara? A gdje ja nastupam u igronicama za decu?
A čekaj, a šta si ti radio kao dete? A šta si ti radio kao dete? Ti misliš da roditelji... Ne, ti misliš da... I ti misliš da roditelji mogu da utiču na to kako će neko dete ili ne... Mi pričamo o deci koja tebe su videla, vau. Pokazuješ srednji prst, vau. Tučeš patikom... Ja nisam dečiji izvođač, Baja. Šta pričaš? Šta pričaš? Ja nisam dečiji izvođač. Ja ne vodim kulturno-obrazovni program. Dobro, ali valjda imaš u sebi neki moral da ti... da bi ti voleo, izvini što uopšte uzimam u usta tvoju čerku, ali ti bi voleo da ona ode na nastup nekoga kao ti i da je gađa čarapom. I ti kažeš da je to sreća. Ako je ona srećna, tako, što da ne? Što da ne? Što je problem, da. A ti, mislim da ti imaš očigledno neki veliki problem ako kažeš da je u redu da se neko tuče čarapom i patikom. Ali ti razumeš da je neko punoletan da može sam da određuje? Ne, ne pričamo, mi ovde pričamo o deci koje nisu punoletna, koje tek svoje stavove formiraju. Ali ja te opet pitan, gde ja nastupam? Ja nastupam i granicama za decu. A ti nećeš da pomogneš, ti nećeš da pomogneš omladini? Pa jer ti se pitate, Baja, pa ja ne nastupam i granicama za decu. Ja prvo nisam Baja, nego sam devojka, vidim, devojka sam, razumeš. Ti očigledno ne znaš ni da komuniciraš sa drugim polom. To je prva stvar. Druga stvar, ne nastupaš u igranicama, ali ti si neko koji je u javnom svetu i ko treba da utiče na tu omladinu. Ko kaže da treba? Ja nisam to krenuo da radim da bi uticao, ja da hoću da utičem na omladinu, imao bi kulturno-obrazovni program za decu. A ti hoćeš da kaže samo kulturno-obrazovni program utiče, jel? A ne tvoje patikom. Ti malo pregovoriš, evo gledam te, ti kažeš oni idu svi srećni, radosni što ja njih tučem patikom. I ko si ti da uskratiš nekome sreću? Da uskratiš? Ko si ti da ti kažeš nekome da ti nisi srećan? Zato što ta deca ne znaju šta je u pitanju. Zato što je neko nametnuo da je to. Koja deca liče, kod mene dolaze punoletni ljudi. Ja ne znam o čemu koje deca. Ja nisam lik, pričamo lepo. Znači, ja sam novinarka koja je došla ovde zato što ne mogu da slušam ovo što pričaš. To je prva stvar. Druga stvar, ti treba kao osoba koja je u javnom svetu da utiče na tu decu. Ko kaže da treba? To ti kaže da treba, ne ja. Pa trebalo bi i na tebe je neko uticao. Jer razumeš, ti si jedinka. A očigledno je pogrešno. Ti si jedinka. Ne mora da znači. Ko kaže da si ti ispravna u svemu tome? Ti si jedinka. Što ja moram... Zamisli ja da slušam tvoje... Pa ne bi verovatno bio ovde da jesam da ja slušam tvoje stavove i mišljenje i ostalo. Pa sigurno ne bi. U to sam uverena. 100% ne bi. Ne bi vozio najnovijeg X-a i ostalo. Tako, ne bi. Ali da li je to suština? Za platu od 8 do 4... Znači, imaš ti svoje stavove i tebe radi. Znači, ti hoćeš da kažeš da ti zarađuješ na tome što ti ponižavaš nečiju decu. Ne, ja to imam sve pre muzike. Ja imam dobar auto pre muzike, imam kuću lepo pre muzike. Lepu ženu pre muzike, lepo dete pre muzike. A šta te navodi da ti nečiju decu? Znači, ti ne možeš drugačije. Ja obožavam muziku. Pa ovo nije, ovo muziku. Ti obožavaš muziku tako što tučeš nekom patikom. Uzmiš i isključiš je, ne slušaš je. Meni je žao i ovi gledalci koji nas gledaju što mi dajemo prostor osobi koja udara patikom. Ja sam prva za to da ti se zabrani da gostuješ bilo gde u Srbiji, a u okolini trebaju neki drugi. Dobro, dobro. I to bih jako volao. Ali zna da se zove 10 puta da dođem u emisiju, molim. Ja nisam zvala. Oni svi znaju šta sam ja svima njima rekla. Pa gaz, zato što si ti došao u Ja sam došao da ispoštujem, brate, televiziju i emisiju, došao sam da ispoštujem ljude koji vode, brate, isto ovu televiziju i to zašto ih poštujem, zašto ih gotivim. A da li bi ti sada u nekom momentu izvadio patik i udarao nekoga patikom od nas? Ako se osjećaš srećna, ja ću to da uradim, nije nikakav problem. A čekaj, ti hoćeš da kažeš da deca koje vrište i koje viču, ja osrećam... Koja deca? Ja ne nastupam u igronicama za decu. Koja deca? Pa izvini, ali... Nemoj da li izvrćeš, sve to super, namazan si ti, sve to bomba. Ali ne možeš ti meni da... Ja sam mnogo više prošao od tebe, sigurno, što se toga tiče. Ne možeš sa mnom da pričaš tako da deca, kad ja nisam deči izvođač, ja ne nastupam na mestima za decu. Na mestima za decu se ne prodaje alkohol, na mestima za decu, znači, na mesta na kojima ja nastupam se ulazi sa ličnom kartom. To je to, mnogo je jednostavno. Dobro, sad se ti pozivaš na neke zakone gde se uzima i ti ja vrlo dobro znamo kako klinci i šta koriste. To je tako. Mene su zvali na rođendane gde su deca po 16 godina, ja nisam išao. I ti... Nisi uzimao... Nisam išao. Naravno sam odbio. Ja nisam dečiji izvođač, brate. Neko nije punoletan, ja nema šta tu da tražim. Čak moji stavovi, kad me je žena zvala, znači ne pita koliko košta para, moj je stav, gospodje, ste vi gledali moj rad, vamo tamo, te stvari baš nisu za neko ko je maloletan i ostalo. Kad je punoletan, ti imaš svoje... To je tako, ja ću kažem, ja sam mogu da uzim cifru za to, pare me ne interesuje. Reci mi ovu stvar, jednu stvar. Tvoji tekstovi su koje... Repuješ koje izvodiš, vrlo su hard, puni su psovki, ružnih reči. Često žene tu nazivaš pogrdnim imenima. Ne žene,
nego... Žene, svako ima svoje zanimanje. Imaš zanimanje domaćice, imaš zanimanje fulja, imaš zanimanje ovo, imaš zanimanje ono. Znači, ja ne kažem žene, ja kažem određeni deo žena koji se bavi poslom, koji se bavi. Znači, ja u Švajcarskoj kad sam bio imaš posao gde devojke rade za pare, imaju papir, brate, mesečno plaćaju porez za to što rade i to, to je oficijalno posao. A šta su fulje? I u tim spotovima u kojima... To ti je žargonski, to su ti žargonski te devojke koje to rade za novac. Ja se obraćam tim devojkama, ne devojkama koje... Evo, novinar, ne, novinar, novinarka, brate, kad mi se... Ali nisu tvoji tekstovi društveno angažovani i ti na to ne skrećeš pažnju kao na nešto što nije dobro, nego imam utisak kada sam slušao te neke pesme, da je to nešto što ti podržavaš, da je to nešto što je to tebi super. Znaš, tu dolazimo do problema, to ona tebi hoće da kaže. I da je to jedan društveno angažovani tekst u kome ti kažeš da te žene nisu okej i da devojčice... Ko kaže, badem? Ne, nemaš takve poruke. Pa nemaš takve poruke. Evo ti druga kaže, kao fuljo, dođi na pretres, ali brate, šta, dođi na pretres, šta je problem, šta je tu loše, šta je loše? E sad ovako, kad pričamo o tome, ja mislim sad, ako sam već u emisiji to, da za to treba budeš lepo pripremljen. I da uzmeš i da mi kažeš koji deo teksta i ja ti odgovorim na to. Imaš u onoj pesmi, ovaj Đuskavac ti je stvarno pun Šatrovačkog. Pun ti je ovih, kako se zove... Koji deo teksta? Ovog, pa onaj kako krene. Koji deo teksta ja govorim da neko ne treba da... A gde ima, u kojoj... Mislim da je čak i u tom Đuskavcu da se pominje ta žena, ne mogu ja to da izgovorim, ja sam mator čovek i... Ali šta, više ne pripremljen si, ba, nisi došao sa tekstom i da meni kaže argument, ono, e, slušaj, ti si rekao to i to šta misliš, ba, nego... Imaš i u pesmi Ficni, nije, možeš, citirati. Ajde, pomoć, ajde, pomoć. Čuo sam. On prati naš rad. Ona bi u BMW. Evo, rekao si za tu pesmu Đuskavac. Zbog mojih para ti si se proslavila, treba... To je plugin vers, ne moj. Pa dobro, nema vers. Ovo tekst pesme, ne kažem, ja sad ne... Izvodite zajedno. Jesmo, ali on je ima svoje stavove i svoje tekstove, jedan svoje stave. Ali zajedno. Ali zajedno, nastupati u jednoj pesmi dva stava. On je tu, ono, šta, ono, ne radi te stvari. Pa videlo bi se na snimcima da... A kad se tebi to javilo da ti udaraš decu? Koju decu? Nemoj, Bajo, da pričaš neče. Ti neđe, klinče. Ne možemo da pričamo tako kad nije mangupski, razumeš? Znači, to može da pričaš s nekim indijancima. Ja, Bajo, ne može da mi kažeš i da ti ja odgovorim. Kad udaraš decu, ja sad ti pričam i kao ispada da udaram decu. Ne udaram decu, znači, niti udaram bio... Svako od tih ljudi je punoletan. Nikakvu decu ja ne udaram. Mi ne znamo da li su punoleti. Ovo ti je 10. put, džabe, liče. Znači, do kraja emisije, kad god pomeneš decu, ja ću ti reći da ne udaram decu. Nisam li deči izvođač, ne pravim pesme za decu, nemam kulturno-obrazovani program. I to je to. Ali ćeš da utječeš... Ali ćeš utječeš na to da omladinu... To je tvoj stav. Nije to moj, pa to je stav svih. Nije stav svih. Malo pre si govorio za... A Bajo, ja više ljudi okupim nego što možete okupiti tu na parkingu da pričate. E, ali to je žalostno. Ali meni je to žalostno. To je tebi. I svaka ti čast što ti je žalostno. Ja se ne bunim. Može da ti bude žalostno 300 puta, ne interesuje me, jer ti razumeš da me ne zanima. Ja mislim da je gledao... Mene da zanima, ne bi bio ovoliko uspešan, brate, u ome što radim. A znaš što si uspešan? Zato što smo mi uhvatili i sada te stavljamo u medije. Da, ja sam baš jedno očekao... Što se tiče ovih pesama i tome u muzici, ja ne ulazim u to što ti radiš privatno i da li nešto radiš. Ti si postao samo zbog toga što si našao caku i što se mi sad... Koju caku sam našao, to sam ja. Nema cake, liče, ja ne radim to. Čekaj, ti dođeš kući i udaraš patikom? Možda nekada da. Što ne? Udara možda sebe patikom. I šta je tu problem? Evo, ja dođem kući i šijem se patikom u glavu. Pa dobro, ako ti ne vidiš... I srećan sam, i ležim kući i udaram se patikom i srećan sam. Iš, ko je tvoj problem da ti meni kažeš da ja to ne radim? Ti imaš neki problem onda očigledno sa tim. Ali to je, misliš ti da imam. Neko možda nema zato što je srećan. Pa ne misli samo ona, vidi. Ajde da vidimo još jednom snimak sa tvog nastupa. Sa dnevne žurke. Pa ajde. Ajde. Sigurno, 18-19 godina ti si išao i proveravao svakog njih da li imao 18-19 godina. Paki, znaš ti kako ti je vreme sad, klinke sad,
Znaš koliko godina su, kao da ne kažem sa 18-19, Tamazanije su od tebe 300 puta i pametnije i sve, veruj mi. E, hvala ti. Pa, kad ti to kažeš za mene, to kompliment. Tako je vreme. Ne. Dobro, ja sam tako. Poštovanje ne postoji kad tuče tuđu decu. Ne može, kako poštovanje, ti pričaš kad mi 10 puta neko kaže udaraš decu, ne udara decu. Znači... Decu. Da. Da, ne čuje se. Kako vi ne razumete koliko mene ne interese to sve. Pa znam. Ono, baš me boli. Znam, i meni je iskreno ovo žalosno. Pa tebi, ali tebi. Meni. Samo tebi? Da, meni. Samo tebi. Zato što vidim da nemaš, prvo sam ušla zato što vidim da nemaš poštovanje ni kada pričaš. A ušla si tu zašto je gaz, da se snima emisija tu sad, pa, da se raspravlja, zašto ja znam. Ja sam politički novinar, mene ovo apsolutno ne zanima. Ja pa vidim, zato sediš tu. Ja o tebi komentarišem, to znaju svi znam, oni. Znam. Zato ne sediš, iza sediš ovdje. Snimak, zato što sam videla snimak na Instagramu preko jedne za drugarke i zato si mi upao u oko. A vidim da je to svima interesantno u medijima i zato sad ti dobio na popularnosti, što je opet. Da, znam. Bomba. Da. Super si. A majke, gotivim te, bajo, namazana si, brda. Sve to stoji. Pa to je, šta da radim, tako je. Ne mogu da kažem da ja ne mislim ništa loše o tebi. To je tvoj posao, pegle, što radiš. Imaš to, samo što jebi ga, ne može baš sa svakim, brate, tako. Majke mi, ja baš pazim. I ono, vidim kako paziš. Pa pazim ja, znam šta me ko pita i znam kako odgovaram. Ne može... Znaš, 10 puta udaraš decu. Ne udaram decu, brate, ja ne nastupam u vrtićima, ja ne pravim muziku za vrtiće. Dobro, deca nisu muziku. Samo deca u vrtićima. Pa to je stvar, znači, to je stvar vaspitanja, to je roditeljsko vaspitanje. Ali na to vaspitanje, zbog telefona, zbog laptopova, interneta, utičemo i svi mi koji smo u javnom svijetu. Naravno, i zabrani detetu svom laptop i ne mora da me gleda. Zamisli da nekome zabraniš laptop i to, gde smo mi, u Severnoj Koreji? To je individualno tebe. To ti misliš. Ne, to misli većina. Ne, to ti. To misli većina. A vidim, prazni su nastupi zato što je... Pa ne, uživaju u ovom medijskom prostoru. Jer ti znaš da ja na Instagramu nemam, znači milion poruka, nemam ni jednu negativnu. Mogu ti pokažem inbox ako mi ne veruješ. Jer razumeš, ja nemam jednu... A ti to ne vidiš nikakav problem što se tiče našeg društva. Znaš kada ću vidjeti problem? Kada krene neko da me narod i to javno osporava, javno da to kaže, javno lupam u Banja Luci da izađu ljudi i kažu, e, to ne, kunem ti se, evo, ja bih rekao, to je problem. A ništa, sad organizujem peticije po ovim gradovima. A ništa, džabe, organizovali su, prijatelji, džabe. Znaš ti koliko ja količinu ljudi imam koje mene voli? To ne možeš ti nikad da okupiš u životu. To ne može gradonačelnik da okupi. Pa ja se nadam da te ljude koji tebe vole neću okupiti, jer stvarno ne želim da me niko nikada tuče patikom ili bilo sa čim. A nećeš, ne možeš, zašto ih je mnogo. Baš ne možeš, bajte. Ne možeš, nema šanse. Znači, evo ti, on je napravio neki skup gde je ponovo pričao za mnom, ima 30 ljudi, liče, pa ja toliko nemam u Separeu jednom ima 30 ljudi gde nastupam. Smešna priča, ono. Mili, hvala ti što si mi dozvolio da uđem. Mislim da mi je ovo bilo nešto previše. Ali si ušla iz sela, ba. Pa da, ušla sam iz sela sam, jer sam o tome pričala već jedno 15 dana. Ali evo, vidiš, zamenit će te Kija. Moram da kažem. Šta moraš ti da kažeš? Ćao. Mi iz Kalvarije svi gledamo. Umiremo. Kiju, pretpostavljam da znaš. Evo, izvoli, sedi ovde. Hvala, Mili. Mi smo došli ovde sa jednom idejom. S obzirom da ti promovišeš ovako... Ne promovišem, ja nisam promoter. Ljudi, alo, nisam promoter. Ja sam izvođač koji pravi muziku, bajo, i uživo u tome što radi. Ja ne promovišem ništa, jer ja nisam promoter. Da li mogu da te zamolim? Da li mogu da te zamolim za jedan kulturan način razgovora? Ja sam novinar, kao što je... Ali meni ovo... Ja te molim da me za početak ne prekidaš. Ja ću tebe saslušati, kao što sam te slušala malo pre. Svi smo mi različiti, svi imamo neke razlike u ponašanju. I stavove. Tako je, opet me prekidaš. Znači, znaš šta bih te zamolila? Mi smo ovde gledali gore tvoj nastup ovde i sad kad bi ja se izula i udarila te po glavi, bi se ti naljutio na mene? Ne bi, što? Ajde upi. Ajde. Da. E, ali vidi, ovo je protiv mojih načela. Šta protiv? Ali tvojih? Nisam završila. Opet, molim te, samo sačekaj. Ovo je protiv mojih. Šta mene boli uvo? Tvojih, ono, ne mojih. Ne interesuje me, liče. Znam. Imam ženu, stvarno me ne zanima tvoja načela i sve što misliš. Slušaj, ja imam dete. Imam i ja. Slušaj, kad bi sutra otiš, molim te me saslušaj. Moje dete ima 6. Vrlo uskoro će da krene na te koncerte tvoje, kako god. Ako mu ti dozvoliš? Zašto bi mu ja dozvolila, kao što si rekao, punoletan? Ne razumeš, Baja, šta ti priča? Ali će biti punoletan, što ja da mu dozvoljavam, a to je tvoj stav. Punoletan, onda nek ide.
Ti si javna ličnost. Ti hoćeš da upravljaš punoletnim ljudima. Znači. Samo sekund. Ti si javna ličnost. Ti predstavljaš ja i govoriš o tome šta je dobro, a šta je loše. To je moj stav. Ti trebaš da budeš uzor mladima. Ne trebam. Ma nemoj. Evo ja kažem, ne treba da budem uzor. To što ja radim, nemoj da radite. Ja nisam uzor. I nikad nemoj da slušate ono što ja pričam. I tu se priča završava. Ja ne promovišem ništa, ja nisam promoter. I ne slušajte šta ja pričam. I to je to. Roditelji, nemoj deci da puštate ono što ja pričam. I? I šta dobijaš time? Evo, jesam sad ispravan. Nisi ispravan. Pa ne može, Bajo, ne, je ti nemoj, vidio, molim te sa Bajom. Ne može, džabe. Lepo ti je rekla, džabe, Dijana, je ono, nisam Bajo. Teška priča. Koja teška priča? Nijednim, nisi nas demantovao, samo si neprijatan i nekulturan. Uopšte ne, nas nisi demantovao, ne, naše stavove. Ne, to je reality te priče. Pusti. Koje reality priče? Znaš zašto smo te zvali? Ne. Zato što ne vidimo da nešto nije okej. Okay. Što mi pomislila na mene. Ali ja se ne svađam sa tobom, ja ti samo argumentovano iznosim da nisi u pravu. Znam, ti hoćeš kao nešto, mi svađamo, ne mogu se svađati. Neću da se svađam, vidi, ne zanima me da se svađam. Držim ovo u ruci, razmišljam da li da te udarim, da li ću ja tako da pljunem na samu sebe. Ne, jel se osjećaš srećno kad bi to radila? Tako što udaram nekog drugog? Da. Ja bi se osjećala srećno da bi... Onda vrati tu papuću, nisi za to. Ali Tija se osjeća srećno. Da ti udaraš, ali ti da ga udaraš. Ali ja se ne osjećam srećno. Ali ja ne mogu. Ne, radiš ono gdje se osjećaš srećno. Znači, ja ne znam što si izula tu papiću. Pa samo ti pokažem da si možda da uradim. To je prvo hladno oružje. To je hladno oružje. Kako je hladno oružje što se ti izuvaš onda? Ako ne, pa evo pišu da je čarapa hladno oružje. A što si ti izuvaš onda? Zato što me radi. Tebe ne radi. Radi te. Šta ti to znači? Ne radi. Ti si fake, na primjer, sad zato što si izula papuću, a ne radite. Znači, ja ti sam ti samo te rekla da ja to isto mogu da uradim. Šta neću da budem? Nikad nećeš biti gas. Koliko ti imaš godina, izvini? Ja, 4,5. Ne znam, koliko godina. Kolege, hvala vam mnogo, ovde moramo da završavamo. Verice, molim vas, vratite vašu cipelu na mesto. Vratite svoju cipelu na mesto. Ambušovali dečka. Gost nam nije probao papuću. Ja sam sila, ja sam sila, Bajo. Ja sam gost nam nije... Singer je tata, Bajo. Gost nam nije probao pasulj. Dena je... Hoćeš da probaš pasulj? Neću, Bajo, hladan je. Sad je hladan, a mora da budem ruče. Jedem u tečnom stanju, zašto sam volio. A voliš tečni, ne voliš... Sad imam upalu pluća. I ova svađalica, mala, volim kako me gledam, brate. A džabe, ne možeš, Bajo, džabe, znam jedno se. Dođi, molim te, sa moje leve strane, dođi. Molim vas, bio je ovaj jedan ozbiljan fenomenološki razgovor. Dobro. I sada, hvala ti što si bio naš gost. To je valjda... E, na šta mi je drago, Bajo, što... Drago mi je što vas je brda tu i što pričate brda stvari ono isto vreme. I što sam opet tata tu, razumeš? Ljudi, ja ne znam... Što opet mogu da Bajo se izbori, meni je to smešna priča, Bajo, mnogo bi lako. Što se nas kao voditelja celog ovog programa tiče, mi smo i tekako poštovali, nismo ni upadali, ni pričali, koleginice su ovdje došle. Ne, tamo posao, sve super, Bajo, ja vas sve gotivim, peglate svoj posao, vrhunski. I ova svađalica i novinarka, političarka, isto, sve to... Oni su došli ovdje da ti postave svoje pitanje. Znam, ne zameram ja to. Svi radite vi svoj posao, radite vi svoj posao, vi rokajte to. To je vaš posao, ja to ne zameram. Druga stvar je mi kad sedimo tu, pijemo sokiće i ta sranja. I druga stvar je tu kad sedimo, pa je to kao nešto na ozbiljno nekom nivou. Ali realno počeli svi da gledaju... Ne, pazi, svi su počeli da gledaju i tamo u kolegiju i mi u kancelariji, kada je Dejana ušla. Tako da Dejana te je realno razvalila. Šta ste? Dejana te je realno razvalila. Tako što 10 puta kaže, udaraš decu, a ja kažem, ne udaram decu, ne nastupam na dečim nastupima. Ali nisu svi punoletni. Pa nisu svi punoletni. Bajo, ja ne nastupam u vrtiću, ja nastupam u klubovima. Ja ne pravim muziku za malu decu, ja nisam promoter, ne promovišem ništa, ne slušajte me ljudi, Bajo, ne znam. Što mi pričamo kao ja, vi kao da ja pričate, treba to. Brate, ja imam svoje mišljenje, svoj stav. Ne treba ništa, evo, niko nemoj da me sluša, onda, ne razumeš šta ti pričam? Što je zvala, što kažete 10 puta, kao, udaraš decu na mangupski način da bi ja odgovorio da bi ispalo da ne udaram decu, ja ne nastupam, nastupima za decu, brate. Razumeš, ja ne pravim muziku za decu, ja nisam dečji izvođač, ja ne živim Bajo ono mlohavim tim životom. U principu, u stvari gazde klubova puštaju decu na terasu. To je njihov problem, brate, to nije moj problem. Kad ja budem držao klub, ja ću gledam ko dolazi tu. Ja znam tamo gde ja idem da ne smije da uđu maloletni, to ako neko pusti, to je njihova stvar. Ja ne nastupam na rođendanima za maloletne, to je opet moj stav. Hvala vam mnogo, moramo da odjavljamo. To bi bilo to za danas. Vidimo se nekom sljedećom prilikom, ja se iskreno nadam. Jel se vidimo? Vidimo se šta, Bajo, meritu. Mislim, radite vi svoj posao.
Ja uopšte ne zameram, znači nikome... Ovde svako radi svoj posao, tako? Naravno, to je druga stvar kad se uđe ovde u studio, pa ono, kao ceo gas, i druga stvar je to ovako privatno, tako da... Hvala. Uđe vikend jedan kad sam ja tu. Hvala što si bio naš gost. Kolege. Kolege, hvala puno i kolega, hvala puno. Ne, hvala vama. Poštovani gledalci, bilo je to još jedno info jutro, još jedan info dan. Hvala vam što ste nas pratili. Sutra sa vama je naša koleginica Ana Mandić. Vidimo se sutra na isto vreme, isto mesto. Tako je i obavezno portal infobirt.rs. Jedite kuvano i obucite bodije da ne prekladite jajnike, prelažite na pešački. To su prave vrednosti. Hvala vam, prijatno i doviđenje.